nekog da mrzim i to za lovu. Tako da, malo si tu na neki način ukaljala svoj karakter, jer nisi trebala da mu dozvoliš tek tako lako da... Ali čekaj, što meni je ti... to malo Ali čekaj, zasmetalo. Iz kog izvora je to tebi? Iz izvora tvoje prijatelje? Pa vidi ovako, nema nisi šta... Nisi ti je sedo posmatrao nas dvoje, konkratno? Kako, kako to... nisam, bra... Vidi, daj, ljubavi, sad ću ja ti kažem kako to ide. On ustane ja, i udeli kompliment da njoj. Nimoj, aj, I onda na kraju, pa moram. To je, opet kažem ti sad, I onda na kraju vidim vas dvoje. Čak... Ne ono što si ti meni je vidio. Samo krivo što on sad možda tebe koristi, brate. Ili se koristite uzajamno, sad ne znam šta radite. A dobro, ali opet ima veze s tobom. Pa nema veze pa sa mnom, onda... devojko, moram da komentarišem, ti dam pare, idem u kurac. Idi sa to što sam ti prala šerpe. Hvala za šerpe, ali mislim da si trebala da ga iskuliraš naj, ono, klasičnije. Jer je posvećivo i udeljivo komplimente njoj, da bi na kraju tebi češko ruku, a nije te pomenuo ovdje. Ja šta si ti, brate? Sti žena, sti... Gdje ti je stav? To hoću ti kažem. Okej, okay, ja da sam to vidjela, drugačije bi reagovala. To e onda... Ja sam opet bila tamo cijela nedelja. Neka budem ja u krivu onda. Ali ja mislim da sam ja u pravu. Okay. Za mene. Okay. Hvala. Ja sam car, ja, meni je oprošteno. Ajde, ko još ulovi, olakšite mi malo. Daj, ne zajeboj. A? Stvarno? Sigurno? Kuneš se? Majke ti? A? Nemoj pita te lovi, daj od sebe jebote, kuna se. Jo, majko. Šta te boli kuna, daš budžet za nas. Nemoj to da radiš. Takav i budžet. A? Sve to dobro, sve to reality. Ali, znam da nećemo biti gladni. Tako. Neverovatan momak, evo sad tražim pomoć, brate, on ovako digne prstiće, ovako mali, da niko ne vidi, brate, koliko je zapravo ovaj čovjek veliki, brate, ovaj budžet je... I diskretan, vrlo. Da. Ti nisi vođa, molim te. Svaka ti čast, brate, do sad nemam reći za tebe. Što se reality tiče ovako iz grada, znamo se koliko se znamo, razumeš, ti si jedan fenomenalan momak za sad. Nemam stvarno ni jednu zamerku, komentari su ti na mestu za sad. Nije ni čudo što te tako ljudi ovdje uvažavaju i sve. Mislio sam da je samo zbog prezimena i zbog oca koji ima armiju fanova, ali zapravo, brate, za sad ne mogu ti rađe mrljo, brate. Ni u oblačenju, ni u izvlačenju, brate. Tako da, gladni nećemo biti, hvala ti na pomoći, neću ovo ti zaboraviti. Eto. A, i tebi, Matija, naravno, sve ove lepe reći. Nek jede govna. I dalje mali budžet. Teodora Delić, brate. Teodora, evo ti mali budžet. E, hvala ti. Svakako ništa ni ne radiš, osim što si lepa, Bog ti dao. Bog ti dao, šta ti Bog dao, osim bebice. Bog ti dao bebicu. Za sad se nismo zamerili uopšte ni jednom, nada se da ni nećemo, ali čudni su putevi gospodnji. Vi love imate, snalazite se kako znate i umete i to jako dobro radite, niste ovdje od juče, kao na primjer ja, pa sad moram tu po babu i po stričevima da vas koljem. Brate, ja mislim da ti imaš iskrenije, direktnije mišljenje, znam šta je. Nemam, kunem ti se. Ne o meni, nego znači, generalno o ljudima. Kome god sam nešto zamerio, ja sam rekao. Znači, njemu, njima... Brate, zameraš nutele, hrane, brate, ovdje... Ali nemam ljubavi, ja idem ovdje širim ljubav. Ja stvarno nemam, brate, trenutno nemam kome šta da kažem. Dobro, okej. Okay. Razumeš? Okej. Okay. Tvoj izbor, svakog. Slobodno, ljudi... Što bi rekli, ja sam vođa, ja radim kako ja hoću. Šta da radim? Jebi ga. Ja imam i tekako šta da kažem, nisam mutav, jedno su čekali da progovorim, da bi sad ćutao. Ali stvarno ljudi, nemam šta da vam kažem. Jebi ga, druga nedelja je, nemojte mi zameriti, ko mi zameri. Stvarno je pravilo da je u nagrade bi sa svima grobar. Pa znam, ali jebi ga, ja što ne trudim se to da održavam, ali takav sam, brate, tako nekako po inerciji ide samo od sebe. Ja ovo sad stvarno je težak posao.
Ja se nadam. Ja sam čak mojim najboljim prijateljima dao manje budžete da bi evo malo ovi ostali koga, koje niko ne vidi u realitiju dao možda malo veće, da bi nagradio neke ljude koji se ovde kidaju i čiste za ovim stokama, razumeš? E pa ja sam takav i budite ovakvi, šta me boli dupe. Gledajući kupuju kartici, glasaju, ja sam ovde samo učesnik i ja mislim da je tako najbolje. I boli me baš dupe. Eto. Da, e pa vi ćete biti nagrađeni jer ja sam taj drugi što je ovde, ja ovde udišem ovaj vazduh i hoću da mi bude u kadru kad ja budem dao izlaganje čisto pozadi. Eto, brate, ja se za to borim, hvala. Mali budžet, jer neko želi ili da ga gađam? Joj, majko ti je. Si u lovi? A, si u lovi? Barbie, s kim si u budžetu? Nisa kim? Zašto nisi Nisa kim? Pa s kim ećem? Ti sa Božom da budeš? Pa ne. Čekaj, kako Barbie nisi Nisa kim u budžetu? Od čega živiš ti? Sa mnom ćeš biti. Ja sam sama, isto u budžetu. A ćete da vas spojim vas dve? Pa ajde se. Pa mislim prirodna selekcija. Pa ja bi sa više njih. Šta bre? Šta bi ti? Ja bi se više njih. Da. Što sad, ili sama, ili sama, ili sa više. Ovo će da te odere, si ti normalna, bre. Ti si ovo razve. E, iskreno, da mi nije Ivana ostala bi glada. Pa normalno. Pa da ćeš ovo i da budeš nakazana. Od njega sam kupovala hranu, pošto nisam stigla u prodavnicu. Ti ćeš da je odereš, druže, ti ćeš da sebi kilo kafe, jebo te neće dati ništa uđena. Šta si ti ovdje, dobro, nas sve, kad smo bili u prodavnicu. A mi će mi... Šta vam je praviti ovdje hladne, šta te gladno? Ovo je ti, Božo će pojeli 7 kila mesa. Je, Mića mi je dao, slušaj, Mića mi je dao sve njih, zato što sam morala da moram. Ne radi se o nesnalažnjivosti, niko ne brinu. Ko ima da jebaš, tamo boli kurac. Dobro, ja sam takav, ja volim da pomožem. A Barbe, ti neće sa mnom? Pa ne znam, sve zavisi. Rekla smo da boli, daj, ti užavno. Hoće da boli, hoće da boli, Barbe. Eto, sam da zato što je boli. Ja volim, pa vidim. Barbi, ili imaš neku lovu kod sebe? Pa nešto malo. Nešto malo? S kim ideš u prodavnicu? Pa vidjet ću. Hvata Ivana za guš. Ima, primi, mali budžet i pošto... Šta si dao, mali? Kupovaš, imaš i ima... Ne, ozbiljno, zašto nema ništa, ali dobro, okej, tvoje... Prošli put sam... Dobro je, Barbi, ajmo. Dva dom. Ne, me zuzet ću. Ne, treba, gdje je štjeno se kocka. A hteo si da mi daš srednje, ali nije ti se dao. Ajde, jebem ti nanu, vraća mali budžet. Milice, kako ste? Hvala na pitanju, dobro. Da li možemo da čujemo neku pesmu? Nemojte više, molim. Muzičke želje ne ispunjavamo sada. Ja bi to lepo platio. Sada ispunjavamo želju. Ti izgovoriš ovdje. Deli pari, čuti! Aj sad to odrepuj. S kim ste vi u budžetu? Molim? Imate vi neku budžetariju? Njih dve? Snežu i Mateja, super, evo mali budžet, bit ćete zadovoljni. Milice, divna ste, volim što vežbam onu recitaciju za, to je pesmu za jednu mladu devojku, možda ne neće ni čuti nikad, ali ne brini za ovo, ako si s njima u budžetu, dobro je, jer ću njih da ishajpujem, tako da bit će sve u redu, ali tako, devojke, to smo se dogovorili. Tako da, Milice, volim vaše izlaganja, ponekad su malo duža nego što je potrebno, ali to daje neku još veću čar, jer od toga pravimo na neki način i humor koji izlazi vani i ljudi se, nadam se, smeju i uživaju u tome. Vi ste meni jako dragi, ovo je samo jedan budžet i sledeći 7 dana. Još jedno pitam, je neko gladan? Svi. Ja. Jejte govor. Jedi govor. Kemici, hvala. Čekaj, ali moguće da imam još mali budžet? Ne, ovo je bolesno. Daj mi te budžet ovom. 5. Ko je još u lovi? Ko je u lovi? Ko je u lovi? Lele, lele, lele. U lovi, si u lovi? Ne, ne mogu. Ne mogu ni ovima, brate, svim daju neke male. Daj sebi 3000, brate. Sebi ću da dam 3000, da. Pa nema ih nigde, brate. Naj, brate. Naj D ili naj T? Naj D. Jevo, tek sam sad saznao, brate. Dve nedelje smo ovde, brate, tek sam sad saznao da li T ili D. Još tri samo da mi vališ, brate, nime mi ne znaš, brate.
Pa baš zbog toga, bro. Brate, kako se tebi čini tvoje učešće ovdje? Do jaja, brate, daj 5 soma. Pa ti zaslužiš 5 soma? Da. Ja zaslužujem, barem srednje sam sama. Sad si s Barbie, bre, si rekla. Pa evo, neće, Barbie pa ti imaš mali ipo. Neću da delim ništa. A ti, ti bre imaš mali ipo, si ti dao 5 glava neki dan. Znam, ali ja sam ti. Ne, neki dan, nego da zaslužujem. Vidjet ću da ti, da Sani uletim veći. Malo, ja vam. Da bi imali šta da jedete, brate. Hvala. Joj, brate, uglavnom nemate nigde, brate, osim utorkom uveče na dance floor. To je bitno. Je li to normalno, brate? Dance floor ili? Pa da te nema nigde. Pa imamo tu to. Ne, bra, došao si ovde, znači, reper si, tako, pišeš sam svoje tekstove, dobri su ti tekstovi, neki, ne znam, nisam puno čuo, razumeš ovo ono, trebaš, brate, dobio si veliku priliku, veliku šansu, brate, da se malo tu gurneš, ali lasiraš orbitu, ali tebe, brate, to ne interesuje. Ti bolje da si, brate, upao u Funky G, brate, da igraš, nego, brate, da repuješ. Ha? Molim te, aktiviraj se. Evo ti 3 soma da ti izgladimo još više, što bi rekli, i da budiš nervozan. Možda ćeš i tada kaži svoje mišljenje, ali... Agresivni. Razumeš koncept. Brate, Baki, šta ima, brate? Ništa, brate, tu smo, ajde. Kakav si? Dobro, ti? Jednom od vas dvojice ću ja dam srednjih, bilo ti ko će da bude taj. A isto mi, da, nebitno. Evo te onda, Baki. Baki, evo, teo sam da dam tebi mali još soma, da vratim, brate, onaj Nešin dug. Nešo, ša? Jesi mu ostao još 10 eura kratak? 20 onih razločem, ali ne razume. Ne, 10 si mu dao, još 10. Razločem. Nema veze. Ništa, ajde, računam da dam jedan tebi manji, jedan njemu veći. Dobro, ma opušteno. I brate, znači, ma brate, opušteno. Ne pušim, tako da meni... Ne pušiš? Ne radim te stvari. E pa super, brate, ima i toga, brate, da igramo i po tome. Hvala ti, hvala ti. A što se tiče tvog učešća, brate, ovde... Brate, nic smrdiš, nic mirišeš, brate, za sad. Dobro, super. Nema te nešto da kažem, ono, nešto da konkretno, naš, napadali su te malo ljudi ovo ono, dobro, to je ali nisi nešto poentirao, što bi se rekao. Nisam. A? Jer čekaš, brate, nešto dobro, ili... Pa dobro, ne znam, ja nisam kao početak tip, ali je ono pa... polako, pa dobro, ima vremena. A? Pa radi vreme za nas. Mislim da si, brate, iskusan i tekako i ovo igri, a i u životu. Tako da se nadam da ćeš ti malo da budeš otvoreniji ili da te otvorimo, ne znamo, brate, šta da radimo. Pa dobro, otvor je uvek tu. Otvor je tu, import, export. Ništa, brate, inače, Bakijev disk, to je bio među prvih 5 mojih CD-ova u mom životu, kao dete. Tako da, eto ti 3 soma. Hvala, 3 soma za burak i kiflu i nemoj da brineš, što radu, preživećem. Čuvajte se, momci. Preživećem, ajde. Baš, ne mogu njezdje, Čale mu vodi ono dobro i mišlje. Nam, treba će nam, čuti. Ne. 3 soma... za Mrvicu. Mrvice nema nigde, osim ako nije Munjez u temi. Evo ti 3 soma. Tu imam najviše šta da kažem. Jer si najslađe stvorenje ovde koje hoda, malo, guzato, prčasto, ali ne želiš jednostavno da se takmičiš, konstantno imaš neke probleme, neke životne probleme, neke životne nesuglasnice, sama sa sobom, ne znam šta ti, devojko, ja mislim da mnogo vrediš, ali ne želiš da se pokažeš. Mi, ako hoćeš da imaš imidž kao Munjezova devojka, buduća, okej, okay. Ja mislim da ti itekako imaš šta da kažeš i da si zanimljiva za show, mislim da se čak lepo i slikaš i da bi trebalo malo da se aktiviraš i da to iskoristiš kako treba, ljubite brat, i da nađeš nekog momka kvalitetno. Ne treba mi momak. Ne znam ja šta ti treba, lađi nešto da te malo uzdrva. Vama sam podelio male, dobro. Joj! Koliko još ima mali? To je to? E, pa dobro, ako smo završili sa malim budžetima, ostaje poslednji budžet mali, naravno, moj. Tako da, uzet ću mali budžet. Šta volim? Šta ste rekli? Saketi, jel? Bravo, hvala. Saketi si ti. Ja sam sa Keti, da. Možeš da vati... Mali budžet ide Gastuzu zato što... Keti sam dao, da. Mali budžet ide Gastuzu zato što
za dve nedelje nije uspeo da napravi konflikte sa ljudima, pošto je dve nedelje ovde trčao kao majmun i zanimao i zabavljao narode, pošto dve nedelje nije napravio nikakvu priču da nešto kažeš da vadim oči jedan drugom i to, i pošto dve nedelje vam želi da vam svaki dan bude kao ovi današnji. Hvala. Ništa, idemo dalje. Četiri Soma. Milice, nisam čuo. Teta bab. Što, kako je lepi sunčan? Slađo? Da, da, slađo se. Šta je sad problem? Katastrofa, dao si mi 3000. Katastrofa, ovo je za mene katastrofa. Ovo je pravo Gazdusovo mišljenje o meni. Alo, pričam. Slažem se sa Milicom, nikada apsolutno ne bih poželela više ovakav dan. Ne mogu da verujem da mi je čovjek dao 3000 dinara. Stani mala! Uz obrazloženje da sam ja Gastus 2 po energiji, što je istina, ali Gastus, ja i ti apsolutno ne možemo da se... Alo bre, Ivane! Ja i ti ne možemo da se merimo ni po energiji, ni... Čuju me gledaoci, evo upravo me gleda kamera, mene gledaju, a ne vas. Vaša svađa je nebitna i nevažna. Tako da, katastrofa ako me Gastus u ovom realitiju gleda kao rivaliteta, meni je to strašno, apsolutno. Nije me poslao u izolaciju, rekao mi je sve najlepše mišljenje o meni. Ovih 7 dana smo jeli zajedno i to ne mogu da verujem. Ja bih njemu, ako nemam veliki, dala minimum srednji budžet, ali dobro, ja sam budala i uvek verujem ljudima, ali hvala Gastuse što smo na početku, pa sam shvatila kako koga gledaš. Hvala lepo. Kao rivala mene, a ne kao druga. Nisi me shvatila, ali ja sam ovdje Bog i Batina. Shvatila ja lepo 3000 dinara. Ne, ovdje niko nije Bog i Batina. Ja apsolutno imam pravo da se suprotavim i smem da se suprotavim bilo kome. Možete da mi pretite lomljivom šminkom, bacanjem stvari u jezero. Apsolutno ni toga se ne plašim. Moja majka i moj otac apsolutno imaju sve da mi pošalju. Vi to vrlo dobro znate. Tako da apsolutno nema straha u meni nikakvih. Samo znam da od sad više ne jedemo zajedno i nikad da ti neću oprati ništa, ni tvoje, imam pravo da radim ovdje šta hoću, uz obrazloženje da nisam htjela da mu operem činiju, to je isto dao mi zbog toga 3000, zato apsolutno više ja i ti nemamo djela nikakvih i komunikacije zajedno. Hvala lepo, mama, tata, Hugo, volim vas najviše na svetu. I neviđ pozdrav za neviđenu armiju, Anđela i Janitu. Da ti odgovorim, Slađo, draga, sunce moje, dobro je pa si sve ovo skapirala kako i treba generalno. Hvala. Dao sam ti najmanji budžet zato što smatram da ćemo i dalje da te vučemo i da te hranimo jer si nesposobna za život. Ja sam isto tako sposobna. Ja ne sudim po karoseriji, ja sudim po interijeru. Ja sam isto tako sposobna za život, ja sam u budžetu dala svoj novac. Znači, dala novac Munji. I očekuješ da te ovdje gledamo kao da si princeza Elizabeta. Tako, ja sam... Ne, apsolutno ne moraš da me gledaš. Apsolutno ne mora da me gleda kao Terezu. Niko ti nije tražio da me tako ti gledaš. Ti nisi moj drugar da bi me tako gledao. To nije tačno, ja sam itekako sposobna. Prošle sezone sam bila non-stop sama u budžetu i preprošle. Ali tebe to... Molim te, kad uzme ti borac i kad napriš... Tako da ja ću ti pokazati koliko sam ja sposobna u realitiju, jer ja nisam i nikome na kičmi i to vrlo dobro znaju meni bliski ljudi. Ali hvala Bogu, to ti tako kažeš sada, hvala ti, dokazat ću ti suprotno za dve nedelje. To je za nedelje. Opet ponavljam, meni je drago da si ti sad ovdje izdrala i rekla sve što... Nisam se izdrala, nego mi nije jasno, ali dobro. Sve što misliš da je pametno, izvini, molim te. Sad reci pravo mišljenje o meni. Ja sam rastao na drvetu i mi na drvetu... Evo, Gasto, da morate da pecnete ovako kao ja, ljudi moji, da bi vam on rekao pravo mišljenje. Da. Pa dobro, eto, on se uvredio što je neko rekao da sam ja Gastos 2. Pa ne možeš, ti si muško, ja sam žensko. Ne brini, neću biti istina. Treća, bit ću možda prva ove sezone. Tako je, hvala. Dakle, da pokušam da kažem šta sam imao Slađi. Rekao ja si. Sam pećinski čovjek, ja cenim neke druge vrednosti. Ti mi ne deluješ kao nešto mi drugo... Izređaj, nisi ajde. Nisi mi kompletna i tako kako, da mi je lakše, pa lakše rekla, me da ti... Evo, pre dva dana, ljudi, pre dva dana, dragi gledaoci, je bila moja
Pa daj bre. Bila moja ova nominacija, gde je meni gazdos gospodin rekao sve najlepše, čak mi i zadržao, a sada, pošto sam imala naravno bunu da kažem zašto mi je dao 3000, da mi objasni, jer kad ti kažeš nekome 3000 dinara, zbog čega, zašto si ovakva, nakva, takva, a ne ono, izvini, brate moj, 3000, al kurac.